braća smršala si toliko. Kako to? Ne znam koliko je toliko, ali znam da sam posle porođaja krenula baš aktivno na treninge. Ali evo, moram da priznam iskreno da 2 mjeseca poslije nisam trenirala i da ne znam u čega sam dodatno smršala, ali verovatno je aktivnost moje ćerke Katje koja se penje na sto, na troste, dođe da ide na šank, tako da nekako sad sam mnogo, mnogo aktivnija nego pre. Vidjeli smo da je ona uzela tvoje štiple, jer je već krenula da kralje garderobu. Imamo jedan deo ovako u hodniku gde se odmori štikli i ja kad otvorim samo brzke, onako dobujem cipilo samo da izletim napolje, vidi štika, samo krene da trči, krene da vadi nešto, verujem da će biti naravno mojim stopama i verujem da će obožavati cipele kao ja. Još je malo da učimo o tome, ali videli smo kako moje štika već baca po vodu u bazi i hoće kao da uđe njih, to je moju jednu čizmu možeš cijelo biti sigurno. Kaži mi, ja sad stalno paziš, ono stavljaš ruke na ćoškove da se ne bi... Ja, verujem, stigla mi je sad gde su ćoškovi, onaj deo mekani da ne može da uđe glavom, pa onda pomeram ove stvari, pa onda stavimo da ne može da uđe nogom, da se popre negde, tako da baš pripazimo, ali došlo i to je taj period u stvari kada ona mora da uđe. A kada uporadiš sa treningom, taj napor da ne uđe za njom? Trening traje na dan pola sata, a sa njom 24 časa, tako da ovo je najbolji trening do sada. Dobro, Marko se nedavno vratio sa svojih priprema iz Turske, bio je mesec dana odsutan, kome se više obradovao, tebi ili Kati? Jo, isto ti kažem, prvo sva sreća je bilo da sam ja bila tu prisuta kad je on došao, jer sve ono je dosta jako i meni i Kati, jer Kati kako god da ga vidi na video pozivu, ona kreće da vrište, smeka, da grli telefon, da ti... Ali bila je ljuta u poslednje vreme, bežala je, nije htjela razgovara se. Pa dobro, zato što je već prošao mjesec dana, ali jako nedostajala i stvarno ovako kao okrene glavu, neće da priča sa njim zato što je ljuta i nedostaja, ali kad je došao je toliko nju potrčano u Zagreb i sva srećina, on samo što nije počeo... Jel sad tebe više ne primećuje, pored njega? Sad mene da ih primećuje. Ne, stvarno, ona je toliko vezana i za njega i za mene, bukvalno identično. Da li je provodila malo više vremena sa njom ili on, to apsolutno nebitno, jer baš dosta provodila dana vremena sa njom i ne otvorim ni ljubav, ni njegova, ni odmah. Da li se sad već nazire čiju narav ima ili je mešano ovo? Jo, ja da ti kažem nešto ovako. Sad baš u tu fazu da se penje na sto, na fotelju, na trose, da žide krenu na šanka, ne može doći do šanka. I kada nešto ne dozvolimo, ne damo, ona kreće da se već vacanka i da ima svoj neki karakter. To je na tebe. Ljuti, to je na mene, ali to je i na Marka. To niko ne zna, ali verujem da je pomešano i na Marka i na mene. A ovo možda Marko je vole da se šali to što se stalno smeje i kada video poziv, to je verovatno od njega. A što ja se mi smijem? Pa smeješ se, ali se on non stop. Ne, da. Marko je uvek stvarno 100% pozitivan. Ja imam svoje neka faze, stvarno ne mogu uvek da budem 100% pozitivna, ali on jeste. Ali jako, to mi se kažu da jako sreće dete, se vidi po njoj i jako sreće porodice i mi smo konstantno kad god imamo vremena, to je non stop stvarno, provodimo vreme sa njom, radimo sa njom, učimo sa njom, sve pokušamo jednostavno da imamo sve dete kao što su sigurni. Mislim da je najbitnije svega da detetu posvetite svu pažnju u svetu koju imate. Kaća, evo ove godine ćemo imati mnogo koncerata u areni, kako Milica Pavlović, Aleksandar Prijević i ostali. Da li ćeš i Ana Nikolić, da li ćeš ići na neki od tih koncerata da gledaš i kada ćemo tebe vidjeti? Kao što sam već rekla u intervjuju, ja stvarno njih sve poznajem privatno i super sam sa svima. Ako mi budu dozvolile, naravno, moje obaveze i moji nastupi, ako ne bude vikend, naravno će doći, ali ako bude vikend, pošto sam ja narednih nekoliko mjeseci zakazana, nadam se da ću uspjeti i da dođem, jer bih stvarno voljela i jednu, drugu, treću da posjetim svaki koncert i da pružim podršku, jer stvarno to je, mislim, stvarno svakog pevača. Tako da, jedva čekam da dođe taj trenutak i da stvarno prostajemo sve to zajedno. Ja bih čestitam što se tiče onog biznisa u Kolašinu. A hvala, imam još neke biznise koje će otvoriti uskoro, ali ne bih to baš pričala sada javno, ali... Dobro, pričat ćemo o tom potom, ona je stvarno fantastična, ona je pravi raj za odmor, evo je sad pred svim medijima, mogu da kažem slobodno. Hvala ti puno na tome. Pa jednostavno moja rođena sestra Bojana se setila toga i ja sam podržala tu ideju i na kraju krajeva je stvarno ispalo onako kako nismo očekivali, ali mnogo bolje ispalo, tako da drago mi je zbog toga, jer sam ja neka osoba koja voli da uživa i voli da pobegne nekad iz grada i voli da ode i na selo i na planinu.
nešto dobro i za druga i za nas. Šta više voliš, da imaš na planinu i na zimovanje ili da ideš ipak na more? Ne znam, što ti kažem, mene tata naučio da skijam sa svojih 6 godina, tako da ja znam i skije da vozim, znam i board, naučio sam na 35 godina, tako da meni je 7 godina, me staviš, ja ću živjeti. Ali bi mogli da živiš u nekom kraju gde je cijela godina toplo ili gde je cijela godina hladno? Pa ne znam, mislim, verovatno bi više volio da je toplo, ali ne 40-nešto stepeni, nego 28, to je idealno. Kad će lakše biti preduzetnica ili pevačica, ili šta je teže? Mislim, pa ne znam, preduzetnica sam od skoro, to jest ugostiteljka, da se kaže tako, preduzetnica već neko vreme imam svoju firmu, ali moj posao ne bi menjala ni za šta na svetu. Imam svoju firmu, ali moj posao ne bi menjala ni za šta na svetu. Isto smo imali nedavno situaciju da su se dve rođene sestre potukle, verovatno, Indi i Edita. S obzirom na to da ti imaš rođenu sestru, da li ste ikada bili u takvim situacijama i kakav je vaš odnos? Pitala si me sad baš neko onako škakljivo pitanje na koje ne mogu ti dam odgovor, jer prosto to su neke porodične stvari koje nije na meni da komentarišem, nije ću upoređivati ničiji odnos sa svojim. Ja Editu poznajem prijatelj, družim se s njom godinama i ja za nju mogu samo da kažem reči hvale. Šta se dešava u četiri zidu svakoj porodici, niko od nas to ne zna. I ja mislim da nema nikog, mislim, svi će naravno komentarisati, ali niko od nas nema prava da osuđe niti bilo šta priča dok ne dođe do tog trenutka, tako da neću komentarisati ništa što se tiče medija. Evo, bliži se dan zaljubljenih, da li ti vodeš da pripremaš se na medijanje? Boga mi, ja volim i volim Marko, ali... Više voliš da poklanjaš ili da dobiješ poklone? Da poklanjam mi, aha. Pa... Da ti kupuješ ili da... Dešavalo mi se u većini slučajeva da ja poklanjam, ali od mog muža, uglavnom ko sam dobio poklone, tako da i ono gleda, u stvari nama je dan zaljubljeni svaki dan. Dobro, neki Yves Saint Laurent odabrani. Ne, Cartier. Ja koliko znam, tvoj parfum je Louis Vuitton, a dobro imaš ih nekoliko... Ne, pa jeste onda biš Narvo Beach. Ne, pa da. Pa ne, imam da bih šešće. Verna je Luju. Ne znam o čemu pričati. Čekaj, Loma ima mnogo, pa tako ne znam o čemu pričati. Dobro, sad ću dobiti jedan dalje, meni kao znaš. Pa vidjet ćemo, postoji nekoliko solucija. Ali, mislim, Marko jako dobro sluša i zna šta ja volim i ne volim u životu. Ili pita tvoje drugarice? Ne, nikad, jer ja tako ko proučim, što sam ja, tako mi je ovo lepo, ja bi ovo žela, i on to meni i ostali, tako da, ne, mi je potrebno da bilo što pričam. Znaš ti njemu? Pa sad, ja da kažem vama, to baš ne ide. Hvala vam. Hvala. Ja bih razli samo još dva.